Nakon više od 40 godina, selo Gornja Vrežina dobit će novi asfalt. Radove je obišao gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Ovde ćemo ulaze i izlaze sa Malčanskog puta rekonstruisati potpuno, put prema školi, takođe i crkvi, dve saobraćajnice kroz samo selo koje su ključne i izgradit ćemo još jednu koja povezuje sve ove rekonstrukcije. Meštani sela prezadovoljni su što se obnavlja putna infrastruktura i kako kažu, to uliva nadu da će i ljudima na selu biti bolje. Posle tog vremena, evo, znači 50, skoro 50 godina, doživjeli smo ponovo da vidimo veliki broj mašina, ovakve građevinske radove, prosto sam ponosan na svoje selo. Put je pravljen, rađen, kad mi se sin rodio, 73. A sad mi se unuk ženi, znači posle 40 godina, znači ispada, pravi se ovaj put ponovo i mislim da ovo selo treba da živi, jer je mnogo blizu grada, veliko selo, jer sada omladina se vraća i ja sam se vratila posle 40 godina u ovom selu. Ovo je znači za svaku pohvalu. Bilo je nagoveštaje da će da se radi. Obećali su, ispunili su, što je i činjenica i može da se vidi na terenu. Ove godine grad je rekonstruisao mnoge ulice u samom gradu, a nove puteve dobila su i mnoga niška sela.